Bajka o popu i o njegovom radniku Tikvanu. Bio jedan pop bukvana skop. Pošao popa na pazar da učeri neki čar. A kad tamo Tikvan odnekuda ide, ni sam ne zna kuda. Kud si pope podranio, šta si oče naumio? Njemu popa odgovara. Tražim radnika, konjušara, dunđerina i kuvara. Gde da nađem takvoga, al ni pošto preskupoga? Veli Tikvan njemu. Služit ću te slavno, usrdno i ispravno, za svega 3 zvrčke godišnje po čelu, a za jelo tražim poparu vrelu. Popa se zamislio, po čelu se počešao. Da je jedna, to bi mogo, ali 3 bogme je mnogo. Al se ponada u svoju sreću, pa će Tikvanu. Važi, valjda sam našao ono što tražim. Spavat ćeš u mome vajatu, pokazat ćeš se na zanatu. Živi Tikvan u popovoj kući, na slami spavajući. Jede za 4, radi za 7. Sve uredi pre rane zore, preže konja i njivu poore. Založi i peć, ne treba mu ništa reći. Sve kupi, veštak sušti, jaje ispeče, sam ga i oljušti. Popadija ne može da ga se nahvali. Ćerka popova se jedino o Tikvanu pečali. Popov sinčić mali stalno za njim hodi, kuva mu Tikvan kašu i u svemu godi. Samo popa ne može srcu da odoli, baš nikako, o Bože, Tikvana da zavoli. Sve češće pomišlja na platu, vreme ide, a briga na vratu. Pop nit spava, nit jede, nit pije, pa najzad ženi sve kazuje. Eto tako, šta mi preostaje? Baba svaka dosetljiva, lukava dovitljiva, pa će popu reći. Znam kako da se bede izbavimo lako. Nemoguću službu Tikvanu zakaži, utančenje da je izvrši traži, tako ćeš i čelo zvrčaka izbaviti i bez plate Tikvana otpraviti. Poče popu srce kucati veselije, poče na Tikvana gledati smelije, pa podviknu. Odi vamo, verni moj radniče Tikvane, slušaj, đavoli mi dali obećanje, plaćati mi danak, sve za žića moga. Ja boljeg prihoda ne tražim od toga, no dužni su mi za 3 leta ravno, zato nabokaj se slavno i pokupi danak. U mlađega nema pogovora. Ode Tikvan, sede pokraj mora, konopac jedan sukati stade, pa mu poče kraj kvasiti u vodi. Kad iz mora stari, najavi se đavo. Što si Tikvane došo k nama pravo? Eto, hoću u more napolje da vadim, da vas sve pogušim, da vas utamanim. Đavo stari poče da cvili. Reci šta smo ti skrivili? Kako šta ste? Danak ne plaćate, zakazana roka se ne sećate. Pa čekajte sada, bit će vama lepa parada. Stani, ne diraj naš đavolji stan, dobit ćeš danak dugovan. Čekaj dok ti pošaljem svog unuka. Tikvan misli. Sa njim neće biti muka. U tome izroni đavolak. Zamauka kao gladan mačak. Zdravo, Tikvane junače, kakav danak treba tebi? Kod nas nikad o tom zbora ne bi. No da se pogodimo i ugovor uglavimo, da ne bude posle nikome nažao. Ko će od nas brže more optrčati, njemu sav danak svi dukati, a dotle bit će gotova puna vreća, lepa i nova. Nasmeja se Tikvan lukavo. To li si smislio, đavo, zar nam megdan ti smeš meni drznoveni? Hoće junak s Tikvanom da su koštac hvata. Čekaj dok dovedem mog mlađeg brata. Ode Tikvan u obližnju šumicu. Uhvati 2 zeca, pa u vrećicu.
Vrati se moru pravo gde ga čeka đavo. Drži Tikvan jednog zeca lako. Hajd, braco, oko mora onako. Ti đavolak, još si mali da se Tikvan s tobom megdani i u koštac da se s tobom hvata. De, prestigni prvo moga brata. 1, 2, 3, trk do mete. A u šumicu uteče zečić. I optrča more đavo i vrati se Tikvanu pravo. Razjapio on ju šketinu i splazio jezičinu, misli, sad će da se sladi. Kad gled Tikvan brata gladi pa mu tepa. Braco rođeni, odmori se, blago meni. Đavolak se zgranu, stid ga hvata. Kradom gleda na Tikvana brata. Čekaj, reče, da idem po danak. Ode dedi pa mu prizna. Jadac, prestiže me Tikvana bratac. Dedi i unuk ko da su pokisli. Stari đavo šta da rade misli. A Tikvan opet počeo mutit more. Talasi se dižu kao gore. Izroni đavolak. Stani, čoveče, da dobit ćeš pare čisto sve bez dare. No sada pogledaj ti batinu ovu, pa da vidimo ko je kakvog kova. Ko je dalje hitne, neki pare digne. Šta je? Je li tebi muka? Šta čekaš? Ona 2 oblaka, njih da prebacim, pa s batinom ovom na vas da se bacim. Prepade se vražić, te pobeže dedi. O Tikvanoj da priča pobedi. A Tikvan poče ponovo grmeti i kanapom đavolima pretiti. Kad đavolak opet doleti. Smiri se, da dobit ćeš para samo... Ne, Tikvan progovara. Nema više toga. Ja tako mi Boga. Red je da i ja pobajem i zadaću tebi da zadajem. De, pokaži tvoju silu. Vidiš tamo tu sivu kobilu. Podigni je pa ponesi 200 aršina. Uspeš li? Novac je tvoj. Ne smogneš li? Danak je moj. Đavolak čučnu pod kobilu, nape vražju silu, zape, opre se o tle i diže je gle. Ponese je 2 kroka, na 3. se skljoka. Nožice opruži, a Tikvan ga ruši. O budalo, šta ti je na palo? Da se boriš sa nama, ne moga je poneti rukama, a ja ću nogama da je dignem i na metu stignem. Skoči Tikvan na kobilu, s mesta i projuri trkom aršina 200, ko vihor kroz prašinu. Đavolak od čuda zinu, boriti se više s njim ne vredi i pobeže da priča dedi o novoj Tikvanovoj pobedi. I đavoli danak zbraše, džak ceo napuniše. Na Tikvana natrpaše, a kad popa njega vide, gde sa parama kući ide, nimalo mu milo nije, pa se iza žene krije, drhće, strepi sav od straha. Tu ga nađe sluga plaha. Đavoli mu danak dade, pa zahtevat platu stade. Jadni popa pruži čelo. Zvrčka puče. Do tavana popa štuče. Druga zvrčka kucnu teme. Jadni popa sav zaneme. A kad 3. zvrčka pade, bez pameti starac ostade. A Tikvan ga kori i kara, tako je ko traži jeftinoga ćara.